Чао, Свима. Чао, гладанцам. Нахраните ме, молим вас. Важи, сад ćete нахраниti. Ovdje imam lep sladled. A ja imam fontanu sa roze glazurom. Dakle, uzimam kalup i pravim male krofnice. U sredini obavezno mora biti rupa. O, da, ekstra. A sad ću ispržiti krofne u fritezi. O, kakav miris. Oduševljena sam. A vreme je da ukrasim svoje krofne. Prvo ću ih umočiti u glazuru. A zatim dodati slatke lepe konfete. Da, sipat ću što više. Ostalo je sve lepo servirati. Još malo. O, svaka mi čast. Napravila sam gomilu krofni. Ostala je poslednja. Gde da je stavim? Daj to meni. Sad ću je probati. Wow, to je zaista ukusno. Mada znaš, ni nešto. Moj sladoled je sigurno bolji. Dakle, uzet ću nekoliko kugla sladoleda i staviti ih u blender zajedno sa jagodama i drugim voćem. Ostalo je sve promešati. Jau, kako glasno. To je nepodnošljivo. Moram sve isključiti. Tako je bolje. Zašto je prestalo? Pa dobro, mislim da je se promešalo. Sada to sve sipam u kalup. Da, sipat ću sve što imam. A zatim mi treba tečni azot. Sa njim će se sve brzo stvrdnuti. Odlično. Jao, trebala sam pre toga staviti štapić, ali nema veze. Čekić će mi pomoći. Bam, bam, bam! Jao, što se te dešava? Meri, kako si glasna? Gotovo. Izvinjavam se. O, da? Moja pljeskavica je spremna. A vreme je da sastavim svoj burger. Prvo ide lepinja, zatim salata, pljeskavica, povrće, slanina i naravno sos. O, da? Ispalo je baš lepo. A dodat ću još malo sira, mislim malo više, i pokriti sve drugom lepinjom. Jeste videli moj burger, a? Jao, pa šta? Moj sladoled je svakako bolji. Ne, moje krofne su najbolje. Uhu, kako je sve lepo. Probat ću prvo sladoled. Baš je lep. Hoću da zagrizem. O, da. Obožavam sladoled. Mnogo lep. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve do kraja. Eto, jesam rekao. Bilo je ukusno. Ali nisam se najeo. Na redu je ovaj veliki burger. Wow, kako je sočan. O, da. Topi se ustima. I njega ću pojesti do kraja, ne sumnjajte. To je bilo lepo. Šta je još ostalo? Pa to su moje omiljene krofne. Rado ću ih pojesti. Ova glazura je jako ukusna. Sviđa mi se. Dobro, što si napravila puno krofni? Planiram da pojedem sve. Još malo. O, da. To je bilo jako dobro. Odličan ručak. Hvala svima. Ćao svima. Ćao, devojke. Nahranite me, molim vas. O, princezo, čao. Moli, reci čao.
Ада, чао. А, драго ми да те видим. Не брини, спремічу за тебе найлепшу храну. А перво чу істопити чоколаду. Ставлям поклопац і... Тато, погладайте. Вау, міріс є супер. Сада треба сипати чоколаду в калуп у обліку флаше. А затим охладити. Урадить це у спомоч спрея за смерзавання. Ето, то є баш брзо і ефікасно. Хайде да відімо, що й спало. О, да, како лепа флаша. Свака ми час. Сад є треба напунити. Убаці чолевак. І сипати свого мілена бомбони мемдемс. Тайто, нема лише. Тайто, а затварям флашу. І остало е да залепим етикету. Тако е. Остало чоколадучу і сече на комаде. І ставити є у кутію. Що я ще додав? Точно, треба некий поклон. А я чу ставити єднорога. Дакле, мой чоколадний хеппі міл є спреман. О, що то роби, Мері? Моя велика гоміла сладолада є спремна. Одлично. Тако е. Сада треба све розпоредити. І ставити вафле са страна. Овде чу ставити корнете. І обов'язно чу направити кулу от корнета. О, да, украсить чу глазуром. Тако е, і спало е много добро. Погладайте, направила сам праві дворац. Ово е, ремек дело, одушевлена сам. Направила сам дворац за принцезу. Ставить чу ёш і лутку. Не достає само змая? А, шта радиш? А, знаш шта? Сад ću направити коплі от корнета і отерати тог змая. Тако е. Готово. Марш одавде. Ей, а зашто го вриджаш? Марш із мог дворця. Тако е. Ого, шта е тамо? Да-да. Моя огромна кров не спрана, але тож не све. Украсить чує манім кровнама. Єдна, друга, третя. Да, баш лепо спада. Але нещо і пак не достає. Да, точно, хотіла сам да сипам джем. А користить чу джем от ягода. Поглядайте. Зар то ні геніально? А велика кровна се окрече, а мале кровне постає укусніє. Свака ми част. А, приятно, принцезо. Все згляда так лепо, занімливо. Вау, дворац. А що е ово? Кровна? Невероватно. Сачу пробати єдну малу кровницу. О, міріс є супер. Вау! І укус є екстра. Все віджа ми се. А, дакле, довольно. Ідемо далі. Сада хочу да пробам ове хеппі міл. А да відімо, що є внутра. Невероватно! Како сладкий єднорог. А що є ово? Чоколадний помфрит? Ні, лоше. Хайде да видимо, шта е у овој флаши. А сломичу е. Вау, не могу да верувам. Унутра су моје омилјене бомбоне мемдемс. Невероватно. Обожавам чоколаду. А хвала пуно. То е баш укусно и оригинално. Па, а време е да пробам овај дворац. Како сладка луткица. Wow. А, дакле, баш ме занима какав је укус. О, да, у
Unutra je sladoled. Ne mogu da verujem. Topi se ustima. Oduševljena sam. Devojke, hvala vam puno. Imam nagradu za vas. Izvolite. To je za vas. Oho, cool. Wow, koliko para. Nisam ni očekivala to. Wow, to je zaista super. Ćao svima, ja sam jako opasan. A kad sam gladan, opasni sam. Dajte mi hranu. A, mamice, to je kriminalac. Plašim se. Užas. O, kažete da ste gladni? A sad ću vas nahraniti. Eto, spremit ću za vas nagetse na štapiću. Sigurna sam da će vam se svideti. A sad čekajte malo. Sad ću sve lepo poređati. Da, još malo. Tako je, napravila sam rešetku. Wow, šta ja da smislim? Znam, sad ću spremiti lep sladoled. Dakle, uzet ću moj omiljeni plavi sladoled. Stavit ću ga na tanir. A zatim ću, uz pomoć čokolade, nacrtati njušku. O, odlično mi ide. Još malo. Zatim ću to sve zalediti. Super. Mogu to staviti na sladoled. Kapica, ruke i to je to. Napravila sam policajca. To je jako zabavno. Jel da? Šta je kod Moli? Dakle, ja ću uzeti dve veće krofne. A dve manje krofne ću iseći na pola. A zatim ću ih staviti ovako. A preko ću sipati roze glazuru. Ona je mnogo ukusna. Sad čekajte, sad ćete shvatiti šta spremam. A dodat ću još samo malo čokolade. I to je to. Na kraju ću dodati slatke konfete. I moje lisice su spremne. Poslužite se, prijatno. To izgleda baš čudno. Jeste hteli da me uplašite? Ha, malo sutra. Dobro, probat ću prvo rešetku. Brzo ću pojesti to. To je baš ukusno. Nisam očekivao. Da, svidjelo mi se. Idemo dalje. Šta je to? Ha, lisice. Baš si smješna. Okej, sad ću da probam. Pa to je krofna. Baš je lepa. Dakle, ostalo je poslednje jelo. Policajac. Od uvek sam hteo da mu odgrizem glavu. Baš mi se sviđa. Ja volim sladoled, da znate. Njom, njom. Wow, svidjelo mu se. Odlično. A moj pištolj je spreman. Bilo je lepo. Devojke, šta planirate? Devojke, jeste spremni? Hajmo. Ne, nemojte, molim vas. Odlazim. To, pobedili smo. Bacite kocku. Jel vam se dopao naš izazov? Onda ga lajkujte i zapratite naš kanal. Sa nama uvek zabavno. Vidimo se uskoro. Ćao, čao!